Koje su to aktuelnosti obeležile protekle dane i šta nam to novo pripremaju poznate ličnosti, saznajte u najnovijem izdanju emisije Estradne vesti. Robert Bijelić priprema iznenađenje za svoju publiku. Naime, talentovani pevač je proteklih dana bio i te kako vredan. A šta to priprema, saznajte u priči koja sledi. Volim te, ne prestajem, loše mi se piše, cijele noći padaju suze kao straža, još polako nestajem, ne prestaju kiše, mrzim što ne mrzim te, na srcu si kao tetovaža. Iako većini njegovih kolega 2020. godina nije bila baš plodonosna, za Roberta Bijelića bila je i tekako uspešna. S obzirom na to da zbog koronavirusa nije bilo nastupa, Robi je iskoristio priliku da se malo odmori, te nekoliko dana uživao u Monaku, nakon čega je sve svoje fanove obradovao novim pesmama koje su naišle na fantastične reakcije publike. Iz tog razloga talentovani pevač nema nameru tu da se zaustavi. Naime, on je 2021. godinu započeo radno, pun snage i energije da ponovo oduševi publiku. On već nekoliko dana vreme provodi u studiju i priprema nove pesme, koje će, kako je istakao, predstavljati redom, jednu po jednu. Očekujemo da će pesme biti u njegovom prepoznatljivom stilu, ali ko zna, možda nas Robi i iznenadi. A do tada poslušajmo njegov poslednji hit single, Oktobar. Sad reko mi stani, od tuge me brani, još trebaš mi, ne odlazi nikuda, a tuga do kuca, bez pauze me ubija, života vatra si, a ljubav naša je izgorela. Dragi prijatelji, moje ime je Robert Bijelić, a vi gledate DM Sat. Ksenija Knežević, članica grupe Hurricane, rešila je da malo promeni svoj imidž. A šta je to tačno promenila, saznajte upravo sada. Jedna od članica grupe Hurricane, pevačica Ksenija Knežević, važi za veoma atraktivnu plavušu, ali se sada odlučila na veliku promenu kada je izgled u pitanju. Naime, ona je promenila boju kose, te je sada postala riđokosa, a transformacijom se odmah pohvalila na društvenim mrežama. Ksenija je sve iznenadila kada je objavila snimak na kome pokazuje potpuno drugačiji imidž. Ipak, kada je reč o njenoj novoj frizuri, mišljenja fanova su podeljena. Koliko je dobro? Da li postoji nešto što ovoj devojci ne stoji? Komentarisali su oduševljeni fanovi, dok je bilo i onih kojima se nije dopalo. Ne stoji ti, bolje je plava. Vrati se na plavo. Sigurna sam da ste uživali u našoj današnjoj emisiji, a tako će, obećavamo, biti i sutra, jer vas čekaju nove priče. A do tada uživajte u našem muzičkom programu. Doviđenja!